onako duboki i u staklu, bilo je spojena 3-4, puni ljudi i sve krenulo iznutra, ka nama. I samo sam videla zapravo neku gomilu ljudi koja vrišti i trči ka meni. Nisam odmah shvatila da je tuča i prvo što sam pomislila je, ono, povela sam Blankicu prvi put na svoj nastup. Imala je veliku želju da ide, naravno to je bilo neizvodljivo jer su uvek neki klubovi u kojima se radi kasno. E, ovaj put, s obzirom da je ta letnja spoljna varijanta, ja sam rekla, hajde ideš sa I mamom, ranije se pošto. kreće zapravo s Da, nastupom, da. ranije se kreće, ranije se završava, onako lepo, onako šetalište, kafići, more, ne vidim razloga zašto ne puno dece tu bude. Tako da, krenula je sa mnom i eto, uspud smo odlučili još malo da ostanemo se prošvrćkama po budi. I eto, nažalost, to mi je negde prvo palo na pamet da će ona da doživi tu traumu i da ja ne mogu u tom momentu nikako dođem do nje, jer između mene i nje je nastala reka ljudi koja beže, vrišti. To je baš stampedo bio. Jeste, stampedo, jer kažem ti, iznutra su ljudi počeli da beže. Letele su flaše, čaše, izlazi su pucali, jako je bilo neprijatno i nikako se čini se nisi mogao skloniti. Kako god da sam trčala i svi mi, to je nekako išlo sve za nama, jer su i ti momci trčali u našem pravcu, pa su i flaše i